Da li su pitanja? Provokativno. Šta je za vas provokacija? Pa, to što je ona rekla. Šta je za vas provokacija? Pa seks. Seks. Dobro. Dobro. Ako je provokacija seks, onda idemo dalje. Evo da vidimo. Idemo dalje. Ovdje su pitanja. Ajde, Lela. Evo, Lela. Da vidimo šta se krije tu, Lela. Da vidimo šta je to. Lela. Jao. Vagabundo. Ima ona pesma, dragi naši gledalci. Ja sam samo vagabundo, ti si mene tako dalje ludo. Vagabundo, draga moja Lela. Evo je, Lela, vreme je. Hoćemo da budemo uspješni prvog dana kada je u pitanju VIP Star Show. VIP. Nema priče. Ja sam već čula. Ne, šta je to? Znači švaler. Nije švaler. Nije, a švalerka? Kaže, ja sam samo vagabund, to peva. Vaga, to je neki izmereni švaler koji se mora da se izmeri, da se vaga. Vagabundo, da. Jeste možda vaga da se meri, ali nije vagabundo ono što nama treba. Idemo ponovo, ajde zajedno napevamo. Ja sam samo vagabundo, ti bi mene, to peva Goran Karan. Ne znam ja tu pesmu, stvarno ne znam. Lela, pazi ovako, ako nije švaler, šta bi moglo da bude, na primjer? Ima ona pesma koja kaže moja mala da mi daš... Ljubavnik. Da ti budem taljigaš. Pa nije švaler ljubavnik. Ne, ona bi pevala onda, on bi pevao onda. Ja sam samo ljubavnik i ništa drugo, ali opet je ovo vagabundo. Alo? Pa ne znam, stvarno ne znam. Evo samo se... Evo da pitamo stručniku. Ajde, dođite vamo da pomognete. Dođite. Šta je to? Šta je to vagabundo? Lutalica, otpadnik, propalica, ne znam, nešto od toga izaberite. Sigurno nešto od toga. Ovo je nameštaljka, dragi prijatelji, zato što internet čini svoje. Jednostavno, ukucate danas stranu reč, vagabundo, to ne priznajemo, vidjeli smo ovdje, je li tako? Ne, nisam. Ja, da se zna, ja studiram srpski jezik, tako da bi trebalo da ja znam definiciju otprilike tih nekih tuđica. Sad šta da radimo? Devojka je pogodila kako valja, Lela. Ali, pa devojka je student, devojka treba da zaradi pare. Pošteno, slažemo se. Znači, šta je to? A kako ide ona pesma? Ja sam samo... Vagabundo, mene vole, to je ludo. Mene vole, to je ludo. To je tvoje pitanje, pošto niste znali odgovor, dajte 1000 dinara. Pa ne, pa dajte vi. Kako ja da dam? Pa nemojte tako, molim vas. Dajte još sljedeću kovertu i to da okrenem, da uzmem pare i... Ponovi, molim te. Okreni, opkoli, obrni, opali, raspali, razvali, skoči, smoči, moči, začepi. Okreni, opkoli, obrni, očepi, začepi, raspali, razvali. Nema nigdje čepova, nema nigdje. Okreni, opkoli, obrni, opali, raspali, razvali, skoči, smoči, moči, začepi. Sad. Ajde, studenti, pokažite budućnost naše zemlje, molim vas. Okreni, opkoli, obrni, raspali, razvali, očepi, raščepi, ne znam. Nema očepi, idemo ponovo. Okreni, opkoli, obrni, opali, raspali, razvali, skoči, smoči, moči, začepi. Okreni, opkoli, obrni, razvali, raspali, skreni, skoči, umoči, raskoči, ne znam. Malo je falilo. Sad idu rotkvice, smokvice, zazancije, zajebancije i ostale pizdarice. Ponovite. Rotkvice, smokvice, zazancije, zajebancije i ostale pizdarice. Aj sad ti. VIP Star Show, zahvaljujući budućnosti naše zemlje, zahvaljujući tome što je devojka pogodila, kako se zovemo? Dragana. Dragana je pogodila vagabundo. Vagabundo je... Propalica, lutalica, skitara, otpadnik, kako god. Kako god bilo. 1000 dinara, VIP Star Show, bravo, Dago, nema na čemu.